5. decembra je kada je reč o gradovima Novi Pazar. Planiramo da u nedelji od 12. decembra krenemo sa obukama koje će žele da pohađaju ova predavanja, jer samim tim moći će takođe da prenesu. Dakle, prosto ne želimo da obeshrabrimo i žene koje već negde rade, a koje imaju dobru poslovnu ideju, i one će svakako biti više nego poželjne da se uključe za dalje sredstva. Evo samo informacije o programu. Drugo mesto, a to je Sjenica, gde će biti obuka, ali o tom potom svakako će, dakle, koji će se sa njima svakodnevno susretati i koji će imati prilike da dobro dati preporuku šta je to što smatraju da je dobra poslovna ideja, da ima budućnost, da je održiva. I u periodu od marta 2012. Pa do kraja 2012. godine. Prosto ovo je...